I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako da pokrenete svoj biznis. Ideju koju ću izneti u ovom videu je veoma jednostavna i verovali li ne, svi je već dobro znamo, ali jednostavno nismo imali vremena da razmišljamo o njoj, niti smo bili u prilici da nam neka osoba iz našeg okruženja saopšti tu ideju na neki razuman način, veoma lako objašnjenu, i do kraja ovog videa nadam se da će vam pasti na pamet neka ideja kako možete već sada odmah da pokrenete vaš biznis. Dakle, princip pokretanja nekog posla je veoma jednostavan. Postoji neka osoba koja ima neki problem. Ako vi uspete da recimo toj osobi rešite taj problem, a da za uzvrat dobijete novac, već možete da razmišljate o pokretanju biznisa vezanog za rešavanje tog problema. Dakle, u suštini kreiranja svakog posla gde imate neku dobit i zaradu ili kreiranja nekog biznisa, leži da postoji neki problem kod neke osobe, vi se potrudite da rešite taj problem, a za uzvrat dobijete novac. Naprimer, komšija ima prljav auto, ovo sad, da kažem, navodim primjer onako kako mi padaju na pamet, možda ćete vi smisliti neki bolji primjer, savjetujem da malo uključite mozak i već odmah možete u roku nekoliko minuta da smislite neki zanimljiv posao. Naprimer, komšija ima prljav auto, vi možete da rešite njegov problem tako što ćete mu oprati auto i on će vam dati novac za pranje automobila. Ili da recimo pravite torti kolače, a da neka osoba ima potrebu da joj se napravi torta i vi rešite njoj problem tako što napravite tortu. Šta bi još moglo da bude, recimo, neka osoba ima problem, trebaju joj nove farmerke i vi rešite problem toj osobi tako što je prodate farmerke. E sad, kako se razvija biznis? Ovo je, da kažemo, najjednostavniji model. Sljedeća faza je da kad vi nađete neku osobu koja je imala problem i čiji problem ste rešili, da probate da nađete neku drugu osobu kod koje će isto biti to. Dakle, imate, ona ima taj isti problem, vi ga rešite, a za uzvrat vam da novac. Dakle, odmah čim rešite prvoj osobi problem i dobijete novac za uzvrat, odmah tražite drugu osobu da to isto uradite. Kad nađete drugu osobu, već imate dve osobe, tražite treću. Čim nađete treću, tražite četvrtu i tako dalje. U jednom trenutku probajte da imate 10 osoba kojima ćete rešavati taj jedan jedinstveni problem, a za uzvrat dobijati novac. Pa kad to uspete da uradite, probajte da nađete recimo 50 ili 100 osoba kojima možete da rešite problem, a za uzvrat da dobijete novac. I na kraju potrudite se, ako uspete, da nađete čak 1000 osoba kojima možete da rešite neki problem, a za uzvrat da dobijete novac. Čim vi nađete 1000 osoba, to je već, da kažemo, ozbiljan broj klijenata sa kojima sarađujete i uspešno možete da započnete vaš biznis. Možete čak i sa daleko manje, čak i sa 10 klijenata možete, ali ako već dobijete 1000, to je jako ozbiljna priča. Vi možete čak to da umnožavate i možda i do miliona ili do milijarde klijenata kojima možete da rešite neki problem, a možete i da povećavate i broj rešenja različitih problema. Dakle, da ne rešavate jedan konkretan problem, nego da krenete da rešavate i više nekih problema. To bi bilo sve u ovom videu. Nadam se da sam vam više manje pojasnio kako sistem funkcioniše
i ako ima neko ideju za neki biznis ili ako mu je pala neka ideja na pamet, ako želi može slobodno da podeli u komentarima ispod ovog videa. Hvala na pažnji, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u nekom od narednih klipova opet. Pozdrav i sve najbolje.